izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Pravilnik Ministarstva zdravlja je jasan. Hitnu pomoć ukazuje služba najbliža mestu nesreće, a ne ona koja je teritorijalno nadležna. Nažalost, u praksi je to često drugačije. To potvrđuje i poslednji slučaj devojke koja je preminula dok su tri službe na teritoriji Beograda međusobno prebacivale nadležnost. Ministarstvo zdravlja uputilo inspekciju da utvrdi da li je bilo propusta u radu hitne pomoći. Međutim, postavlja se pitanje šta je rešenje da se takvi slučajevi ne ponove. Više o priči naše Tanje Komarice. 22-godišnja devojka koja je živala u Avalskoj ulici u naselju Klenak preminula je nakon snažnog napada astme, čekajući da se službe hitne pomoći Gradskog zavoda Beograd i Domova zdravlja Grocka i Kaluđerica usaglase ko je nadležan da dođe do njene adrese i ukaže joj pomoć. Iza mene je Avalska ulica u naselju Klenak. Sa moje leve strane teritorija opštine Zvezdara, sa desne opštine Grocka i Beogradska ulica koja je još jedna granica sa opštinom Zvezdara. Ova raskrsnica udaljena je oko 2,5 km od Doma zdravlja Kaluđerica. Međutim, koliko brzo će ekipa hitne pomoći doći, zavisi sa koje strane ulice živite. Jer za ovu je zadužen Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć, a za ovaj Dom zdravlja Grocka. Mi pripadamo svi teritoriji grada Beograda. Oni su poslali da idu u Grocku. Iz Grocke su poslali da dođu iz Kaluđerice. Oni došli, nemaju kiseonike, ej, hitna pomoć, nema kiseonik, ljudi. Dete leži dole, mrtvo na betonu. Da su došli, i to je bilo 45 minuta kad su oni njih zvali. Mislim, to je... Koliko dugo su čekali? Čekali, veruj. Samo da su stigli 15 minuta ranije da su doneli kiseonik. Ona mi preživjela. Od Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć do Klenka ekipi je potrebno manje od 10 minuta, a od Doma zdravlja Kaluđerica ne treba ni 5. Pri tome, ako uključe rotaciju, kažu komšije, sigurno stižu i brže. Da li su to mogli, pitali smo nadležne u Kaluđerici, gde su nam rekli da je prava adresa Dom zdravlja Grocka, u koji smo se i mi uputili. Za konkretne informacije o slučaju preminule 22-godišnje devojke iz Kaluđerice i objašnjenje kada i gde reaguju hitne službe matičnog doma zdravlja, a kada njegove ispostave, u konkretnom slučaju zdravstvene stanice Kaluđerica, pitali smo nadležne u Domu zdravlja Grocka. Međutim, umesto odgovora, uputili su nas na resorno ministarstvo zdravlja. Kako saznajemo, ministarstvo je uputilo inspekciju da utvrdi da li je bilo propusta u radu, nakon čega će saopštiti više informacija o konkretnom slučaju. Za to vreme mi smo proverili koliko su naši sugrađani u Grockoj upućeni kome u hitnim situacijama treba da se jave. Hitnu dom zdravlja i meni kad je bila muka, dešavalo se to, odlaze sam tu, izuzetni su bili. Još uvek mi nije trebalo, verujte mi. A da vam zatreba, koga bi zvali? Ne znam. Ne znam stvarno. Zovem, ovdje je prvo dom zdravlja, pošaljom, a to kad će ti pošalju, pričaš da umreš nego da ti dođe. U dom zdravlja hitnu pomoć. Ja, da. Isto ću mi kažem. Jel reaguju brzo? Da dobijete? Brzo doći, brzo. Stručnjaci objašnjavaju da u Srbiji postoje tri nivoa organizacije hitne pomoći. Gradski zavodi Beograd, Niš, Novi Sad i Kragujevac. Zatim slede službe hitne pomoći u okviru lokalnih domova zdravlja i na kraju u malim sredinama taj posao obavljaju lekari opšte prakse u zdravstvenim stanicama. Međutim, Beograd nije usamljen slučaj kada se utvrđuje koja je služba nadležna. Imali smo takve situacije i na autoputu, konkretno na mostu između Sremske Mitrovice i druge opštine, gde povređeni na samom mostu na autoputu pozivaju i onda se raspravlja oko toga čija je nadležnost. Mislim da se tu gubi poprilično vremena. Rešenje za ovakve situacije bilo bi umrežavanje svih hitnih službi i jedinstven broj za hitnu medicinsku pomoć 194 ili 112, kao što to rade u zemljama Evropske unije, a o čemu se u Srbiji priča skoro dve decenije. Tada kreću da pomognu oni koji su najbliži i ne bi bilo važno ko je nadležan. Tanja Komarica, Blic televizija.